To je jedna okolnost koja je u principu novina za Pirot, rekao bih, zato što opet Pirot je uvek, bar što se tiče konfekcije, bio grad gde je važilo da ima dosta radne snage, da ima kvalifikovanih radnika, što je verovatno i privuklo neke investitore i osim našim još neke firme koje su počele da se bave konfekcijom u Pirotu. Ali je, rekao bih, dovelo do toga da se, eto, ta školovana i dobra radna snaga polako penzioniše, mladi ljudi opet ne dolaze, ne školuju se i postalo je, da kažem, ne tako lako naći kvalitetnog radnika. Možda još uvek ne, ali sve ide ka tome i sigurno će tako biti, tako da je ovo jako dobra inicijativa. Eto, koristim priliku da se zahvalim i službi za zapošljavanje i drugim institucijama koje su pokrenule taj projekat, jer dobro su prepoznali da je ovaj dalji grad u kojem ima dosta firmi konfekcijskih, ali sve teže se dovodi dobre kvalitete radne snage.